I gdje ste ljudi? Danas ćemo igrat Tower of Hell, tu je moj drug, tako da ako on hoće javit će vam se, tako da kako hoćete. To je njegovo, možda neće on da se prikaže na videu. Ovo je malo teže, ali nema veze jer ovo je za mene šitnica, tako da pa ćemo igrati nešto drugo. Ne! Padem ja. Koji glupo. Ne boje na komanu. Tako da, ovo je dosta igreća, igrat ćemo nešto drugo. Sad ću vam pokazat nešto. Igrat ćemo Stila baby. Haj, može Stila Baby. Tako da, čekajte da je nađem. Stila Baby, sad ću ući u moj private server. Evo ga moj, ko hoće neka me rada. Nik mi je Emil 369873, ko hoće nek me rada. Igrat ćemo zajedno Stila Baby. A ono niko ne nigde. Ko hoće nek igra. Hajde, joinaj se. Vidjet ćemo se posle, čao.